Ćerka pokojnog glumca Milana Laneta Gutovića objavila video u kom tvrdi da je medicinska sestra pred smrt njenog oca uvela dvojicu muškaraca na intenzivnu negu, a koji nisu bili u srodstvu sa Lanetom i na taj način joj oduzeli nasledstvo. Naime, kako kaže, oni su postali svedoci njegovog usmenog zaveštanja. Šta podrazumeva usmeno zaveštanje? Šta je potrebno da se ispuni da bi se ono smatralo pravnim dokumentom? Gost jutra, dr. Slobodan Simić, primar je subspecijalista sudske psihijatrije i advokati Aleksandar Radivojević i Jovan Kazečević. Dobro jutro vam želim. Dobrodošli. Dobro jutro. Pitaćemo i vas, dragi gledaoci, da li ste imali pravni problem da nasledite imovinu. I ono što bih ja na samom početku htela da kažem, da smo mi naravno uputili e-mail sa upitom za gostovanje medicinske sestre o kojoj se govori u ovom videu i za komentar o navodima ćerke Laneta Gutovića, ali do emitovanja programa nismo dobili nikakav odgovor. Kontaktirali smo i ćerku pokojnog glumca Laneta Gutovića, koje su savjetovali advokati da se još uvek ne pojavljaju. I naravno, mi ćemo to da poštujemo, a pre svega iz pijeteta prema velikanu srpskog glumišta nećemo ovaj razgovor nikako svesti na to rekla kazala, nego ćemo se baviti svim tim pravnim savjetima i uopšte pričom o nasledstvu i šta podleže zakonu, šta ne. Pa hajde da krenemo od ovog termina usmeno zaveštanje. Šta to podrazumeva? Pa usmeno zaveštanje je nešto što je u principu retko, nije pravilo, retko je zato što su potrebne posebne okolnosti da bi uopšte takvo zaveštanje moglo da bude pravno valjano. To je zaveštanje koje se isključivo vezuje za neke okolnosti koje nisu bile redovne i da kažemo normalne, i to su momenti kada je potrebno da se, i da to bude jedini način da možete da raspolažete imovinom u tom trenutku. Potrebno je da budu tri svedoka prisutna, kao što je bio ovaj momenat sada, ali je takođe neophodno da to budu okolnosti koje nisu dale prostora da se zaključi drugačiji testament i da sva tri svedoka usmenog testamenta budu prisutna istovremeno. Da lice koje daje usmeni testament nema način da na drugi, odnosno ne postoje okolnosti ni mogućnost da na drugi način raspolaže svojim zaveštanjem, već isključivo na taj način, i da on bude potpuno svestan da to bude njegova prava volja i da to u roku od 30 dana je potrebno, i ona važnost tog testamenta je 30 dana od dana kada su te okolnosti kao takve nastale. Takođe, ono što je u tim situacijama da bi pravno bio valjan i da bi na neki način mogao da bude osnažen u slučaju da bude osporen, je da sva tri svedoka u nekom kratkom periodu tu izjavu koju su čuli pismeno na neki način iskažu, to mogu da učine sada u ovim okolnostima i kod javnog beležnika ili pred sudom, i da na taj način praktično potvrde ono što je zaveštalac usmeno izgovorio. U današnje vreme je to nešto što je po meni vrlo retko. Ja sam to možda imala samo jednu situaciju vezanu za isto tako bolest, da. Ali je to takođe u jednom momentu pred sudom bilo osporeno činjenicom da ni dugotrajna bolest, niti godine ostavljaca nisu nešto što opravdava usmeni testament. Jer ukoliko je na bilo koji drugi način mogao da sačini svoje ručni ili pred svedocima, ili sudski, ili neki, naravno, taj jedan od ta tri najčešći, onda je veliko pitanje zašto je to uradio na taj način, odnosno usmeno. Tako da vrlo često ova vrsta testamenta jeste način da se pokuša neka vrsta zloupotrebe. Nije uvek, ali jeste jedan od načina ako ne postoji pismeno zaveštanje. Takođe smo imali priliku da čujemo proglašeno zaveštanje nije pravosnažno. Šta to tačno znači? Ova vrsta zaveštanja, kao i svako drugo zaveštanje, dakle, mora da prođe kroz ostavinski postupak, kroz tu proceduru koja je predviđena u vanparničnom postupku. Sada te postupke ostavinske uglavnom vode notari, javni beležnici, i obaveza javnog beležnika da proglasi svako zaveštanje za koje proceni da je ispunilo formu koju takvo zaveštanje mora da ima. Kod usmenog zaveštanja, dakle, ono što je koleginica upravo savršeno dobro rekla, to je da vi morate dostaviti, da bi se ono proglasilo, izjave koje su najčešće overene kod notara, da li istog ili drugog, sasvim nebitno. One moraju da budu podudarne, dakle, sva tri svedoka moraju da prisustvuju tom iskazu, odnosno tom usmenom zaveštanju, i onda notar može da donese odluku da ili proglasi to zaveštanje, ili, i onda ono
stupa na pravnu snagu ili da ga ne proglasi, u tom slučaju opet ne stupa na pravnu snagu, ali ostaje mogućnost onima koji imaju pravni interes da ulože određene pravne lekove protiv toga. Ukoliko ga proglasi, ukoliko je u ovom slučaju to proglašeno, dakle, ukoliko ga neko ospori, je očigledno da su zakonski naslednici koji nisu obuhvaćeni tim zaveštanjem ga osporavaju, hoće prekinuti ostavinski postupak i uputiti te zainteresovane stranke na parnicu. Najčešći rok je tu 30 dana da se podnese tužba i to je nešto što, dakle, onaj ko osporava zaveštanje iz bilo kog razloga ili da recimo nisu postojala tri svedoka to, ili da je kod usmenog zaveštanja najčešći slučaj je da su te vanredne okolnosti koje su dovele do sačinjavanja usmenog zaveštanja, dakle, prestale da postoje ili da nisu postojale u tom momentu. Jel, ovo, upravo ono što je koleginica rekla, dakle, to vanredno usmeno zaveštanje, ono se gasi posle 30 dana od prestanka tih vanrednih okolnosti. Da li su ovo bile vanredne okolnosti da je neko morao da kaže u konkretnom slučaju da je jedini način bio to usmeno zaveštanje, to je posebno pitanje. Jer vi imate jednu drugu jako interesantnu formu, to je takozvano alografsko ili svojeručno zaveštanje, u kojem vi na običnu pačetu papira, ja sam imao taj slučaj da su bukvalo iz jednog malog blokčića je čovek napisao želim da sve ostavim ćerci i potpisao se i to je validno zaveštanje. Znači, mora se dokazati u konkretnom slučaju da nije bilo mogućnosti da se zaključi, odnosno da on napravi svoje pismeno zaveštanje koje je vrlo jednostavno. Ali, naravno, ako je bolest bila takve vrste, da on ne može da piše, da nije imao mogućnosti, to je sve sada na sudu da se vidi. Pričat ćemo i šta ako preminuli ima više naslednika iz nekoliko brakova, to je takođe važna tema, ali subspecijalista sudske psihijatrije. Bavite se pravnim pitanjima vezanim za duševne poremećaje. Takvu sam definiciju našla između ostalog i procene psihijatrijskog stanja. Pa da, evo sad taman se ja nadovezujem na ovu temu, a to je da kod procene, znači ovakve, recimo, situacije, onda nastupa nešto što se zove procena poslovne sposobnosti. To je pravni termin, a podrazumeva, znači, svaki čovek punoletni je poslovno sposoban. I u ovom slučaju i u svim drugim slučajima kad nije pokrenut određen sudski postupak, svako je poslovno sposoban, može, znači, šta to znači? Može da sklopi testament, može da potpiše bilo koji ugovor. Znači, sve pravne radnje može da obavlja zato što je čovjek poslovno sposoban. U slučaju određenih teških bolesti, pre svega duševnih bolesti, pa i nekih somatskih, znači, bolesti koje su teške i koje dovode do oštećenja, onemogućavanja nekog dobrog procene čoveka koji treba da, znači, neku pravnu radnju uradi, ali ga možda bolest sprečava, onda nastupa, znači, takozvano veštačenje poslovne sposobnosti i, na primjer, kad bi se u ovom slučaju ili bilo kom drugom slučaju, ako je neko teško bolestan i bio je u bolnici i ako postoji sumnja da je ta teška bolest uticala na njegovu sposobnost rasuđivanja, onda nastupa, znači, u sudskom procesu procenjivanje da li je to neko bio sposoban da shvati značaj svoga dela ili je bio pod dejstvom neke sugestije, što se nekad dešava kod teško bolesnih. Oni su pod sugestijom od onih koji brinu o njima. Da li u vašoj praksi, a to je često tema u poslednje vreme, ugovor u doživotnom izdržavanju, postoji ta sugestija, postoji možda manipulacija u vezi sa osobom o kojoj neko brine, koja je bolesna ili u posebnom stanju? Ima, to je čitav spektar. Zato što postoji jedna ljudska specifična osobina koja ima dobar u Srbiji izraz koristoljublje. To je odlična reč, koristoljublje, ljube korist. I sada to koristoljublje je različito raspoređeno kod ljudi. Kod nekog je vrlo nisko ili malte ne ga nema. Kod nekog je jako visoko i izraženo. Postoje zaista drastični slučaje. Postoje u pravosuđu ceo jedan
da kažem, sektor, da tako nazovem, zove se zločin iz koristoljublja. Znači, ljudi su zbog izraženog koristoljublja, pojedinog, mogu da prave strašne zločine. Imali smo onaj slučaj onog nesretnika što je pobio onu rodbinu svoju, troje, iz koristoljublja. Znači, stepen koristoljublja kod nekog može biti maksimalan. Kod nekog može biti da se pojavi neka prilika. Naprimjer, priča u ugovorima o doživotnom izdržavanju. Bolesna tetka koja nema naslednike i onda odjednom se pojavljuje neki daleki rođak koji odjednom mu se budi koristoljublje i on odjednom se pojavljuje kod tetke i on odjednom počinje da tetku manipuliše i tetka mu potpisuje ugovor i odjednom ostali svi naslednici ne znaju za to i u sudskoj praksi se često dešava, mislim, kad se dešava, da se odjednom otkrije kao čekaj, ko je ovaj, otkud taj ugovor. Znači, spektar čitavih slučajeva. Meni sad pada na pamet slučaj da je čovjek bio bolestan u šok sobi, u polukomi i njegova rođena sestra je došla u tom najtežem njegovom zdravstvenom stanju. Uzela je njegov prst i stavila je na pripremljen ugovor. Stvarno. I onda, kad je došlo do ostavinske rasprave, pokojni, to je bio doktor jedan, lekar, njegova ćerka Jedinica je otkrila da je njena tetka sve ima, da ona nema ništa od nasledstva, da je sve tetkino, tako što je stavljen otisak prsta na ugovor. E sad, da kaže, srećni kraj priče, oborio sam to. Znači, dokazali smo da je čovjek bio potpuno nesposoban u momentu te pravne radnje. Au, kakve priče. Sigurno sam i u vašoj, zato smo dva advokata pozvali u pomoć ovog jutra. U vašoj dugogodišnjoj karijeri i praksi imate slučajeve koji se onako kose sa moralnim, sa normalnim. Pa kako da ne to? Što kaže doktor, koristoljublje prevazilazi i moralno i normalno i najčešće su tada isključeni baš bliski srodnici, to su deca ili su najčešće deca. Najčešće deca i najčešće su to usamljeni, da kažem, ljudi koji su obično ostali ili bez partnera, supružnika i koji su onda bili u situaciji da ukoliko su deca u inostranstvu, oni praktično ostanu sami i mi imamo, i to je sad, da kažem, nešto što je i čak aktuelno, da je zaista raspolagano u korist nekoga ko se tu našao samo da pomogne i da praktično bude kao neka vrsta, da kažemo, pomoći, neka nije klasična, da kažemo, služavka, ali neko ko se našao da pomogne, da brine, da potpuno u drugoj ulozi bude u odnosu na ulogi koja je potrebna. Tako da su to stvari koje zaista izazovu neverovatan šok, naročito kad se deca susretnu kod javnog beležnika i shvate da zapravo ta imovina koja bi njima trebala da pripadne nije deo ostavinske mase, jer ono čime je ugovorom raspolagano i ne ulazi u ostavinsku masu, već je vrlo danas jednostavan način da se, doduše preko advokata, pa to malo zameraju sada u katastru, da se taj ugovor upiše na onog ko je to zapravo ugovorom i dobio. Dovoljno je sa izvodom iz matične knjige umrlih, sa ličnom kartom tog koji je nasledio i samim ugovorom koji je kod notara overen. Ono što najčešće tad pribegavaju jeste i da se pribavi nalaz neuropsihijatra koji bude privatno angažovan da utvrdi da lice koje raspolaže imovinom je svesno i da zaista je to njegova volja. Tako da onda dođemo u situaciju da kada to saznaju, naravno traže da se taj ugovor, najčešće ugovor o doživotnom, jer je on interesantan pošto je to jedini način da se isključe svi zakonski naslednici, da čak nemaju pravo ni na nužni deo, što te ljude ostavlja apsolutno razbaštinjene i dovodi ih u situaciju da moraju da pokrenu sudski postupak koji ne treba baš tako kratko i koji zahteva jedan ozbiljan, jednu pripremu i borbu za uspeh. I slušajući sad sve ovo, onda često imamo priliku da čujemo da ta bitka oko nasledstva je omiljeni srpski sport izgleda i da se često ljudi ne govore godinama, rođaci, braća, sestre. To je nekako zaista poražavajuće. Zanima me ova priča, sigurno sam i sve naše gledaoce, u vezi sa naslednicima koji su iz različitih brakova, pa su i različitih polova. Mi smo radili ovde ozbiljnu temu, vi ste bili gost, kada se nekako podrazumeva da će ćerka odrekne svega u korist sina. Ali vezano iz ovaj slučaj s kojim smo počeli, javili su se poneki pa rekli, ne znam, nekoliko godina nije viđala oca i tako dalje. Kome zakonski pripada nasledstvo bez obzira na odnose ili bez obzira na to da li su se ili nisu
viđali redovno. Zakon o nasleđivanju ne prepoznaje taj odnos između ostavioca i naslednika kao uslov za nasleđivanje. Dakle, zakon o nasleđivanju jednostavno precizira ko je prvi nasledni red, ko je drugi, na koji način se nasleđuje. U vanparničnom postupku je predviđena procedura kako se dolazi do tog ostavinskog rešenja. Ko je prvi nasledni red? Prvi nasledni red su deca i supruga. I oni nasleđuju na jednake delove. Svi iz prvog naslednog reda, nevezano od toga iz kog su braka, da li su bračna ili vanbračna deca itd. Dakle, nasleđuju na jednake delove. Ako imate troje dece i suprugu, deli se na četiri jednaka dela. Supruga ima jednu posebnu beneficiju, odnosno jedno posebno pravo da izdvoji imovinu koju je sa suprugom zajednički stekla u toku trajanja braka, a po definiciji maltene sve što je kupljeno u toku trajanja braka deli se između bračnih drugova, tako da ona ima pravo da to izdvoji. Na mesto ukoliko je preminuo neko iz prvog naslednog reda pre ostavioca, dakle na njegovo mesto dolaze njegova deca, odnosno ako nema sina, dolazi unuk i tako dalje. Tu imate jako puno nekakvih pravnih pravila oko toga ko ima pravo na nužni deo, na koji način se realizuje taj nužni deo, da li se on, pošto je to lično pravo, da li se sa sina prenosi na unuka i tako dalje. To pravni stručnjaci znaju i zato su ti problemi oko vođenja sporova koji proisteknu iz naslednih odnosa vrlo, vrlo interesantni. Druga stvar koja je jako interesantna je, naravno, odnosno drugi razlog, je taj što vi više nemate, preminuo je ostavilac, ili više nemate koga da pitate kakva je njegova prava volja bila. I onda svako od tih koji su zainteresovani tumači na svoj način i kaže da on je to hteo upravo iz tog razloga i tako dalje. Zakon ima određena ograničenja. Kad ste već pomenuli ugovor o doživotnom izdržavanju, to je vrlo interesantno. Recimo, zakon zabranjuje da se zaključi ugovor o doživotnom izdržavanju sa institucijom koja se brine o ostaviocu. Dakle, upravo, apsolutno su ništavi ugovori o doživotnom izdržavanju u kojima, recimo, vlasnik nekog doma za stare zaključi ugovor sa onim o kome se brine u tom domu za stare. Tako da, ali opet, sve to o čemu mi sada govorimo ovde mora da se iznese u postupcima, prvenstveno u ostavinskom postupku kao vanparničnom i onda posle toga da se dokazuje u parničnim postupcima. Sve ovo što je uvaženi doktor rekao, dakle, oko utvrđivanja uračunljivosti, odnosno oko utvrđivanja toga da li je neko bio sposoban da u određenom momentu zaključi zaveštanje, se vrlo, jer vi nemate više nekoga koga možete da pregledate, on je preminuo, ali onda ustanovljavate na osnovu njegove medicinske dokumentacije, na osnovu bolesti koje je bilo. Pa onda govorite o tome da li je on u tom momentu, tako je, da li je, verovali ne, postoji jedan ogroman slučaj koji sad imamo pred Višim sudom gde vi imate, verovali ili ne, tri komisije veštaka, sudsko-medicinski odbor, odnosno sudsko-psihijatrijski odbor. Šta je toliko komplikovano? Komplikovano je li čovjek ostavio dva zaveštanja u jednom vremenskom razdoblju koje je bilo negde skoro 10 godina i ustanovljava se u kom momentu je on bio sposoban da zaključi koje zaveštanje će na kraju ostati na pravnoj snazi. Tu imate, verovali ne, 11 veštaka, čak možda i doktor zna tu celu priču, 11 veštaka koji su davali svoje mišljenje, postoje oprečna mišljenja oko toga i sud će na kraju morati da donese odluku u kom momentu je taj testator, da kažem, taj ko je sačinio ta zaveštanja, bio sposoban da shvati šta radi i odnosno šta zaključuje. Ali ostavio da se o njemu priča svakodnevno i da svi misle na njega šta... Pa pazite, ako je on želeo to, imate jednu vrlo interesantnu stvar, zaveštanje, testament i zaveštanje su sinonimi, zapravo to je jedna ista stvar. Svako naknadno zaveštanje poništava prethodno. Znači, poslednje zaveštanje... Tamani da je bio u boljem zdravstvenom stanju tih 10 godina pre,
Tako je, ali ako je bio uračunljiv u momentu. Znači, druga stvar je, ta testamentarna sposobnost se ceni kao da je, znači, od 15 godina života već imate pravo da sačinite zaveštanje. Znači, ustanovljava se ne vaša puna poslovna sposobnost, nego sposobnost kao da ste imali 15 godina. I onda, a vi možete, znači, vi danas napravite zaveštanje, predomislite se preko noći i sutra kažete ja više neću da sve dam njemu, hoću da dam... Doktore, evo ovaj slučaj gde je 11 sudskih veštaka, ozbiljan uvek posao pred vama. Kako se procenjuje da je neko, kako bi naš narod rekao, pri zdravoj pameti kada odluči da ostavi testament, napiše ili zaveštanje, a ima i onih primera kad neko, kažu pri zdravoj pameti, a možda i ne, reši da kazni sve naslednike, da im ne ostavi ništa. To, apropo ovog slučaja koji nas je podstakao na ovaj razgovor, kao što imamo pojave manipulacije i zloupotrebe bolesnim ljudima od strane onih koji o njima brinu ili kojima se ukaže prilika, takođe može da se desi da ostavilac je tako raspoložen, ima takav odnos prema naslednicima ili nasledniku negativan. Recimo, ja imam slučaj jedan sad u kome je čovek odlučio da svoju imovinu ostavi taksisti. Zato što mu je ćerka, koja ne živi ovde, toliko mu se zamerila i on je dao izjavu da je on jako ljut na nju, da ona njega uopšte ne zove, da ne brine o njemu uopšte i da je on, zbog toga što se naljutio na nju i ogorčen je na njeno ponašanje, on je ostavio imovinu taksisti, ne nekom bez veze, nego čoveku s kojim je napravio dogovor da ga on stalno džabe vozi, da ga vozi u bolnicu, da mu donosi. Znači, taj taksista imao neke obaveze prema njemu koje je on ispunjavao, a ćerku je odlučio da isključi zato što je bezobrazna i zato što ga ne poštuje. Znači, to je neka vrsta osvete zbog loših porodičnih odnosa. Znači, hoću da kažem da postoje takvi nekad naizgled iracionalni potezi koji imaju opravdanje u stavu tog ostavioca koji on ima jasno definisan stav i objašnjenje zašto to radi. I koja su prava sad tu ćerke? Ako je on tako odlučio i napisao za taksistu? Naravno, ljuta ćerka iz više razloga, od kojih je prvi da je izgubila imovinu. I onda je sad taj spor u toku u kome ona tvrdi da taj njen pokojni otac nije bio normalan. I sad je tu, kažem, 2-3 veštačenja, ali mislim da će se ispostaviti da je ipak bio normalan i da je to bila njegova slobodna volja, što je poenta, znači, u procenjivanju da li je neko sposoban za zaveštanje, da li je to njegova slobodna volja ili je neka bolest uticala i omela ili poremetila sposobnost da čovjek proceni to što želi da uradi u toj pravnoj radnji. Vi ste malo pre pominjali koristoljublje i zaista mislim da smo svako od nas da je upoznao ili čuo za neke ljude koji zaista gaje ozbiljnu emociju prema novcu, prema imovinu i tako reći kao prema živom biću, kao prema čoveku. Ima, kao što rekao, znači, spektar, pa pošto je koristoljublje neka opšta ljudska osobina, samo sam rekao da je različito raspoređena. Kod nekog možda bude skoro mala, a kod nekih izrazito. Imaš ljudi koji su potpuno orijentisani na korist. Mi sad svako sad u ovom momentu kaže, čekaj, ja znam ovoga, znam ovaj Mikija, ovaj moj kum je takav. Znači, imaš ljude kojima je korist prioritet. Drugo ime. Kreću se. I oni su ti ljudi koji imaju izrazito koristoljublje u svojoj prirodi. Oni su najčešći učesnici sporova, kao što uvaženi advokati znaju. Oni su nosioci mnogih pravnih tih aktivnosti gde se u tim sporovima očekuje neka korist. I onda oni umisle da su advokati, onda se oni bave vašim poslom i mnogo im je lepo u tome, imaju papire, nose. Ali kažem, među njima je ta ekipa koja, kažem, ti koristoljupci, da ih sad prvi put tako nazovem, koristoljupci, to moram zapamtiti. Kao dobro sam ovo smislio. Na prvoj novi termin koristoljupci. Oni traže slabu tačku, znači neku tetku bez naslednika, neku strinu koja je sama ostala. Oni imaju, targetiraju kojim je mušterija i odjednom se samo sjure tamo, razumeš, bace pipke. Znači, savjet je ne budu
budite mušterija koristoljubaca. Ne mora čak... Ona nam doktor uze posao. Ima veze. Inače, ima veze i sa testamentima. Ali ima veze i sa životom. Pa naravno. Imamo ljude, sada ne širimo temu koja je kako neko bira partnera, kako neko bira saradnike i tako dalje. Znači, koristoljupci imaju magnet. Oni samo gledaju da koga da se zakače, da se zalepe gde ima neke koriste. To je sve posao za doktora koji će to da procenjuje, ali taj neko vama koji ste advokat dođe i sad vi treba da krenete od nule sa njim, sa sve tim papirima, jel? Bavi se. Tako je, sad njemu nije lako, jer on vidi da smo i mi tu nekako koristoljubci. Vi nešto znate. Mi malo znamo koristoljubci da naplatimo od njega nešto. Tako da je to, jeste zanimljivo. Ono što je važno jeste da svako od nas u principu predstavi njemu šta je sve potrebno. Mada, mi smo više u situaciji da, zavisi od stvari na koje smo strani. Nekad zastupamo koristoljupce, a nekad one koji su od tih koristoljubaca nastradali. Tako da, u zavisnosti u kojoj smo ulazi, u tom smislu zavisi šta ćemo od papira da im kažemo da pripreme. To je razlika. Možemo da se dogovorimo da naplaćujete više koristoljupca. Ne smemo da urgiramo. Ne smemo to sad ovde na televiziji, ali posle ćemo da se dogovorimo. Ono što jeste interesantno, jeste uvek da kad nešto hoćete da kupite, dobro je da kupite od naslednika, jer oni to drugačije i svakako cene nego oni koji to napravio. A je li da je mnogo tužno kada ne govore, kada se posvađaju, kada to traje godinama? Ko zna koliko primjera takvog ste imali? Naravno, ali da kažem jednu stvar, kako svaka medalja ima jednu i drugu stranu. Znate, imate čuvenog engleskog ekonomistu Adama Smitha, koji kaže da je koristoljublje zapravo pokretač savremene privrede, odnosno pokretač zapravo tog buržoaskog kapitalizma, načina privređivanja. To i da razumemo, ali u ličnim odnosima... Znači, hoće da kaže da i to, sa čim mi ovako sa nekim dozom otklona, najblaže rečeno o čemu pričamo, o koristoljublju kao najnegativnijoj ljudskoj osobini, gde samo grabite za imovinom, neki filozofi razmišljaju o tome da je to upravo nešto što je pozitivno. Ali više ekonomisti nego filozofi. Sve to opet hoću da kažem. Naravno, svako odlučuje prema sebi, odnosno svako odlučuje prema situaciji u kojoj se našao. Raspadanje porodica i svega ostalog zbog tih stvari. Ja sam imao slučaj, verovali ne, tri rođena brata u kojoj je poslao u ostavinskoj raspravi jedan brat prijavio samo sebe kao naslednik. S obzirom da se radi o vanparničnom postupku u kome sud, u to vreme su to još uvijek bili sudovi, dakle ne javni beležnici koji su vodili postupak, ne ispituje po službenoj dužnosti. On dostavi svoju krštenicu, dostavi umrlicu iz oca i on je postao naslednik celokupne imovine. Šta je preostalo braći ostaloj, pošto protiv vanparničnog postupka nema vanrednih pravnih lekova, jedina ispravka tog rešenja je parnica. I onda ta dva brata su morali da tuže, da dokažu, naravno, pokrenuti krivična prijava i sve ostalo. Ali hoću da vam kažem da to koristoljublje o kome je doktor govorio tako piktoresno, dakle, postoji i mora se sad voditi računa oko svega toga. Baš piktoresno, slažem se. Da vidimo da li ste imali pravni problem da nasledite imovinu. Šta kažu naši gledalci? Evo, da, 86%, 14% ovih sretnika koji nisu imali nikakve pravne probleme da naslede imovinu. Ovo je bio izuzetno zanimljiv, važan razgovor. Saznali smo i neke nove reči i izraze. Malo smo ušli u mentalni sklop takvih ljudi. Stavit ćemo negde zapetu i otvorit ćemo nove teme. Isto ovu ekipu ću zvati sledeći put da rešavamo neke druge pravne probleme. Hvala vam. Hvala vam. Hvala puno.